Ja, Donnerstag. Allmann. Ja, man čekaj njem. Pošto sam našao nešto. Ako niste gledali prošlu epizodu, čekirajte. Čekirajte. Morate pogledati, pošto nećete znati šta se desilo. I odim hrane. Dosta hrane. Sad, šta ja da radim? U ovom trenutku hrana mi baš pa treba, ali... E, džukac! Neka beže. Kokoš. Imam svega ovdje. A, on hoće da je pojede. Tako da... Sorry. Ne mogu da dam da ubiš ovcu moju, moju malu ovcu. Ok. E sad, odakle sam ja došao? Dalje, dobro. Sad šta imamo vamo? Često je. Sad. Sad. Šta da radimo, ljudi moji? Evi... Porta! Odlično. 2, 3, 4. Sad imam 5 portala. Najverovatnije. Ja mislim. Pa da. Okej, ovo je zemljica. Ne pa, akcija riječ. Okej. E, sad mi malo zalogujem. Pošto ne znam zašto. Ne. Aj, joj. A, ne. Nemam šanse da skopam, beži. Moram da bežim odavde. Nešto je eksplodiralo, a to što je eksplodiralo nije dobro. Ovo nije. Hitno moram se vratim. Ovo nije lepo. Pošto ne znam šta se desilo. Opa, bago je sada. Uff, dobro je. Ostrovo je cijelo za sad. Dobro, ovo nisam ni video. Nema ništa, sve jedno. Okej, vidim da li se okej, planina je okej. Pa, mislim da je odlično. Sad ćemo da vidimo. Moram da se vratim u kućicu svoju broj 2. Sad ćemo da vidimo šta smo uspjeli da raznesemo. Pošto smo štetočine. Ogromni. Odlično. E, moramo da vidimo sad šta dalje, kako, zašto, zbog čega i šta sam kriv. Nadam se, nisam kriv. Riba. Ovo. Snaga. Ne. To mi treba. Sad. Pa tek je jutro, mlado jutro, sad imam ovo. Okej. Moram da se vratim, sad ćemo da vidimo šta možemo da uradimo. Ako izgubim sve, ne vez, ovo je samo da bi se snimilo, da bi igrali, da bi se zabavili. Sad ćemo da vidimo šta smo i kako... E, tu ćemo. Ali nemam da idem. Što je najveći problem. Pa... Pravi se... Imam! Ali... Umjesto čega. Ok,
Ok. Mislim da pobrignu, ne znam. Dođite tatici, mlado. Ne. Ovo je slabo, mnogo slabo, mnogo slabo. E sad ću ga zapravo. Evo. Dođi tatici. Headshot. Mislim da sam pogrešio što sam ostavio mač. Mislim da... Gdje si? Tu si... Headshot. Ah! Crkni. I. Ne, ne smo više zato što mnogo ih ima. Popni se. To će mi trebati. Porta. Ok. Sad ćemo li imamo? Ovo ima enchantovano. Ok, pukao je mač. To zato što smo baksuzi. Okay. Više ga nema. Ćao. Prvo ćemo ovog. Sada ću ovi se bore. Ću se boriti. Daj Bože da mi daje više nego što ih ja ubijam, pošto mnogo trošim strela, koliko imam sa 44. Moram. Ovo je sve tako napravljeno. Ovdje su sigurno i spavneri. Pogodio još jednom. Ne njega. Ne njega. Kako mi je iznervirao. Sad nema mač. Valjda nema. Ima. Koji su otrovni. Neću izaći. Okej. Idemo dalje. Okej, vidim ga. On je meni, ja sam njega.
I sad, kakav sam upašću. Pećina. Ali sam dole, što mi se ne sviđa ni malo. Headshot 1, headshot 2. Rukica. Okay. Rukica pomože. Tamo mi još jedan. I bolje sam krenuo gore. Zato što sam sad zeznut. Ok. Upoznati smo s ovim. Imamo nekoliko portala. Mogu sam da padne negdje. A. Dobro. Ne, ovo nije dobro. To je bio moj tada. Mleko nemam, tako da... Ne. Što sam dobio, šta je, nije sprost, na vezi, moramo se gubimo dalje, pošto nema lepo doga. Okej, okay, jedan sam se izvuku. Lepo sam mogu da uzim ono za snagu, ali ne, nisam teo. Ok, to bi to bilo za ovu epizodu, malo smo upoznati s ovim šta se desilo, šta ima na ostrvu, sve smo vidjeli, došlo i do prvog fajta, i ono, sad moramo nastaviti dalje, tako će samo da ja pređemo ovo. Bolje da odpljam. I tako. Vi ćete imati dve epizodice. Da uživate. Ja ću morati još malo da se mučim. Dovoljno smo istražili sad. Trebalo bi da se popnemo gore. Na planine. Ćao. Ok, ja smo vidjeti. Ništa. To je to bilo za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem. Ćao.